da tužna nedelja iza nas. Otišao je poslednji bard rock'n'rolla u Srbiji, Bore Đorđević. Tužno. Činilo nam se da takvi likovi kao Tihi i Prle nikad neće umreti. Bora, koja je najviše liči na većinu nas muškaraca, samo što je bio nešto bolji i bio pesnik i autor. Bora je umeo da prenese sva ona osjećanja u pesničkom nadahnuću, koja ponekad izgledaju sasvim proste i jednostavne. Ta njegova klozetska poezija, shit poetry, kako bi to neko rekao, svima nama je bila glas, bila je glas mnogima koji nisu smeli da kažu, bila je glas čak i onog prvog razočaranja koje neki očigledno prate i danas. Kada je govorio za ideale, ginu budale, nešto što ga je koštalo možda da bude veći čak i od belog dugmeta. To je uvredilo srpsku javnost. A Bora je i nehotimice zapravo kazao ono što su svi u ono vreme mislili. I nije se to stvarno ticalo nekakvih Palestinaca koji ginu samoubistvom, nekakvim teroristima ili nekakvim Irancima ili već šta, nego je to bila jedna gorka pilula svih nas koji smo hteli da nešto u ovom svetu bude bolje i zbog toga možda malo nastradali ili bili usporeni, ako ništa drugo. Bora imao dušu za sve nas i znao je sve naše slabosti, umao je da iskaže naše proteste, kao što je to bilo u pravilima. Sve ono što je u pravilima, sve ono što je u pravilima najstrašnije, što nas tako nervira. Sve je ona naša, da kažemo, nepokornost pravilima koja dovodi do nerviranja zbog pravila. Bora bi se verovatno zajebavao na račun svoje smrti u ovom času, ali ko zna šta Bora sad radi na nebu. Bora je od nekoga koji je bio gotovo ateist, budući da je počeo da svira još i na radnim akcijama, budući da je učestvovao i u projektima kao što su Računajte do nas i tako dalje. Ipak kasnije razvio jednu autentičnu gradsku kulturu koja je značila divlju radost uz brzu muziku rock'n'rolla. Ali ko bi zaboravio njegove balade koje su čak i danas takve da su izgleda neprevaziđene. Lutka sa naslovne strane je u stvari neprevaziđena, samo ako biste stavili na malo drugačiji kontekst. Da. Samo što više nema Bore da nam kaže da postoje lutke sa naslovne strane, da su takve kakve jesu. Bore je bio majstor ironije. Njegove pesme kao što su Slušaj sine, su zaista bile dobro da se svi nasmejemo samima sebi. Baš kao i onima koje smo slušali, jel? Ili koje su mnogi od nas slušali.
Bore ume da se politički angažuje i da pogreši u svom političkom angažmanu. Bore je jedino politički ispravno reagovao, verovatno kada je osnovao partiju običnih pijanaca, ali vratio se srpstvo, što je nešto veoma važno. I možda Riblja čorba predstavlja neki od prvih naših bendova koji su zapravo nešto se vratili veri. Party Breakers su to učinili kasnije. Riblja čorba je umeo da nas uvede u intimne kutke tuge. U trenutke očaja, u kojima sam očaj proizvodi humor, kao recimo u Dva dinara druže. Bore je bio neki nesvjesni poznavalac ljudske duše, iako je on verovatno poznavao najbolje samog sebe. Njegov iskričavi duh je uspevao da nađe taj izraz koji je pogađao sve naše zgodne fraze koje nismo umeli da izgovorimo i koje kada bih Bore rekao, onda smo mi shvatali da smo mogli to da kažemo. Bore je umeo da pravi ljubavne pesme, što su danas ljudi skoro zaboravili. Recimo, dobro jutro. Ima ih mnogo. Kad hodaš, ne zastajkuješ. Mogu je da dočara taj trenutak zaljubljenosti koji kao da nekim mlađima izmiče trenutak zaljubljenosti kome divinizuješ osobu u kojoj si zaljubljen. Ona kad hode, ona ne zastajkuje i zemlju ne dodiruje. Bore je neko ko je Beogradu doneo neku vrstu toga da Beograd ima svoj bend. I taj bend bude Riblja čorba. Možda niko nije bio beogradski bend od njih. Mada je bio tako široko popularan u čitavoj, čak i u onoj bivšoj zemlji. Da je tako nazovem. Bora je uspeo da odgovori Juri Stubliću i hrvatskim rokerima koji su iznenada postali ustaše. I ne samo Juri Stubliću, nego i onoj dvojici, za kog znam da su bar jednom spašavali život ovde u Beogradu. Naime, Davor Gopcu i Jasenko Hovuri. Bora Čorba je bio veći čovjek od njih. Bora Čorba je znao šta se dešava oko nas. Zato što je bilo neumoljivo, zato što je bilo jasno, sve ono o čemu se ćutalo, sve ono o čemu nismo trebali da govorimo, o onom Jasenovcu, jel? Bora je svoju religioznost mogao da, ili da kažemo stečenu religioznost, mogao da izrazi u jednom anđelu. Taj anđel je još uvijek pomalo, da kažemo, paganski. Ali je pesma prava molitva i ostaće kao jedna od verovatno najlepših molitva u našoj muzici. U ostalom za sada možda jedina i svakako ne može tome da konkuriše, ona Marija Šerifovića, njena molitva. Takav je bio taj Borin anđeo.
Valjda se sada Bora sa Anđelom druži, ovaj. Možda ga kritikuje, dobacuje Kenja, to bi rekli, sa Noveta. Možda. Možda ne. Možda se je našao duševni mir. Ali onaj ko je živeo na zemlji punim plućima, ovaj, teško ostavlja onog da je živeo čak i onda kada više nije živ. Nije to samo zato što je čovjek sahranjen u zemlju, nego zato što i kada mu duh iščili iz tela i kada se nađe na nebu, onda se ovaj seća svog prethodnog života. Kada je grešio i kada je dobre odluke donosio i kada je srce mišao i kada je ispao pička i kada je... Šteta, ljudi kao što je Bora prosto ovaj, prosto odumiru, ovaj. Dobit ćemo oko nas neke kako da kažemo, najopasniji su ovi koji su rođeni 70. godine, ovaj. To je prosto loša generacija koja međutim ovaj, trenutno vlada Srbijom, ovaj. Bora je rođen 50-ih, verovatno. Valjda se nije bacio u deceniju Mika Jaggera. Pazite, Mick Jagger je živ. On je 42. godište, godište Slobodana Miloševića. Ali sigurno Mick Jagger nije živeo onako kao što je živeo Bora Čorba. Ovaj. Barem ne u ovaj, u vremenskom obimu. Znaš da kad je bio mlad i kada je počeo da menja krv, a potom počeo da trenira i da bude zdrav kako bi držao koncerte, što Bora naravno nikako nije radio, odnosno razvio je svoje snažno telo dižući flaše piva i drugih pićanaca. Žao mi je što nema Bore više. Ali Bora je imao i svoj sobstveni račun u životu koji je teško kajavao, kao i svi mi kada se nađemo privatno sami sa sobom. I nema sumnje da je u poslednje vreme ovaj, kod njega preovladala ta komponenta, nekakav razgovor sa sobom. I doista, ovaj, možda ponekad onako iz ljubavi zapevati, ali ovaj, zašto praviti od sebe kreaturu kao što je to učinio Mick Jagger? Da, pa pamtit ćemo ga po mnogim pesmama. Pamtit ćemo ga najviše po njegovoj pozitivnoj energiji. To je ono što je njega vezivalo za vreme u kome se njegova grupa pojavila ovaj, među onima koji su svirali neku sasvim drugu muziku, jel, od njih. E nekako ipak pripadala svemu tome. Ovaj. Edbar Čorba je bila muzički široka, mogla je da pravi ne samo standardne pesme kao što su ovaj, brzi hit ili balada ili tako nešto. Ovaj, umeli su da prave prava iznenađenja od pesama. Pravila su sigurno jedna od najboljih regija koje su snimljene u čitavoj bivšoj Jugoslaviji, jer ako se možda oduzme Haustorova Ena, ova zaista je neumoljiva. Ne znam, sad mi pada ovaj, ona se budi, Šarlova, koja je nekako, iako je dobra, ovaj, nekako je kao da se već unapred zna da je to regije, ovaj. A Borina pravila izmiču tome, ovaj. To je, u tome je zanimljivo, ovaj. A ona je ipak rege, čak i ako nema ovaj, njene elemente, ovaj, poređeno neko kako ih rege obično ređe. Zanimljivo je, ovaj, čitava grupa je imala naravno i uspore i padove, ali imala je uzlete koji su ponekad darovali te genijalne pesme koje ovaj, ćemo svi pamtiti zauvek. Ovaj. Da. Možda je jedini sličan lik koji bi se mogao porediti sa Borom, iako je drugačiji,
i Johnny Štulić, ovaj. Siguran sam da i njemu bilo žao kada je čuo za tužnu vest. Možda su njih dvojice najveći bardovi našeg rock'n'rolla. Ovaj. I možda zaista to može da zvuči nesumnjivo, ovaj. Da su upravo takvi. Takvi kakvih. Nema više mnogo, ali vrsta muzika nekako odumrla. Taj rock and roll delo je danas kao da ste otišli u muzej, mislim. Naravno, ukoliko ste stariji i ukoliko ste pratili muziku i ovaj... Ali za vreme u kome je dejstvovao, Bora je doista bio neko ko je umeo smisleno da pomera mišljenje ljudi. I to je, ovaj, i to je bilo nešto što je dragoceno, ovaj, kod jednog pesnika. Mnogi bi pesnici dali mnogo toga da su imali Borinu slavu. Mnogi pesnici su zapravo bolji od Bore, ali mnogi pesnici nisu imali Borino srce i njegovo, naravno, kako bismo to danas rekli, intermedijalno, zapravo audiovizualno pojavljivanje, ovaj, dakle, kroz muziku je izražena poezija, ovaj. Poezija koju je Bora inače i ovako pisao, ovaj, bit će zanimljivo, sada će se verovatno naći rukopisi bezbrojnih Borinih pesama napisanih na salvetama ili u nekim inspirativnim trenucima u pojedinim kafanama. Nekim kafanama kojih više nema. Bora će ostati za sve nas, ovaj, koji smo još uvek prošli, da kažemo, njegovu, kroz život njegove karijere, ovaj, će ostati jedan od najvećih naših, da kažemo, popularnih muzičara, ili muzičara popularne muzike, ovaj. I to u vreme kada je ta vrsta muzike imala nekakav opšti uticaj. Zanimljivo tada kada je reč još uvijek bila važna u muzici, u pesmi. Jer danas više nikakve reči nisu važne, osim kao nekakvi signali. Kao besmisleno pojavljivanje crnog sunca u brojnim spotovima, ovaj. Kao da se neko juče rodio. Ali to se može prodati mladima koji mnogo toga ne znaju o tome. Bora je bio i cela čorba zapravo je bila jedan od možda najiskrenijih bendova koji su bili kod nas. Nešto sasvim suprotno od njenog Buldožera, koji je takođe ovaj, jedan dijamant jugoslovenske popularne muzike, ovaj, ali dakle ne srpski u ovom smislu nego jugoslovenski, budući su bili Slovenci, ali Bora je dakle, za razliku od njih koji su vrlo umetnički obazrivo proračunato dejstvovali vrlo slično i Laibachu iz Slovenije, Borina muzika se odigravala nekakvim trošanjem, nekakvom iskrenošću koja je dolazila iz svakog akorda, iz svakog obrta u njegovim stihovima, jel da, ovaj, u svakom motivu, ovaj, jel da, kako ispod šlema mozga nema, ovaj, na primjer. Da. Nekak poslednja zabluda o tome da se u vojsku ne treba ići, ovaj, jel, iako danas vidimo da u vojsku treba da se ide, ovaj, jer su mladi nešto omlitavili, ovaj, a stari su bili vojsci odavno, da su i oni omlitavili. Bora, ovo je neko s Bogom, ovaj, s moje strane, nekog tamo muzikanta koji ti nije ni priči, ovaj. Pamtit ćemo te, volat ćemo te i dalje i nećemo, ovaj, dozvoliti da te zaborave ni naša deca, ni njihova deca, ovaj. Ti ćeš biti malo trajniji na ovome svetu.